Pre nekih 6 godina prva emisija emitovana je 28. juna. Bilo je tada na radiju B92, zvala se naravno U klinču. U međuvremenu se mnogo toga izdešavalo, ja više nisam na svu sreću na tom radiju, na televiziji, i sada imam svoju privatnu produkciju koja se takođe zove U klinču. Ovo je prva emisija u serijalu koja će se raditi ovde u kazinu Fair Play. Zanimljivo je to da je moj prvi gost tada 28. juna bio Aleksandar Rođa Radosavljević, koji je inače radio u ovom kazinu kao obezbeđenje. A danas moj prvi gost u prvoj, da nazovimo je, televizijsko YouTube emisiji je njegov učenik Marko Radaković. Da li veruješ u slučajnosti? Pa evo, tako se namestilo, da. Da, Rođa, ja mogu reći da sam od Rođa onako naučio najviše tokom svoje karijere, iako sam promenio dosta klubova. Bio sam ono od početka u CDS-u prvo, pa onda MMA Akademija, pa MMA Crvena Zvezda, pa opet CDS, pa na kraju sada Hile, ali nekako sa popularnim Ročkom sam onako najviše stasao kao borac, eto. Ukrštaju vam se putevi sve. Da. I ja Rođu neizmerno cenim i Rođu onako jedan pravi sportski uzor. Ti si pre nekih 2 ili 3 nedelje u Nemačkoj u Karlsruhe osvojio pojas. Danas ga nisi ponao, ali prethodno snimanje koje smo radili imamo snimak pojasa. Kakav je osjećaj sada kada konačno imaš neku titulu, neki pojas, iako to, ruku na srce, nije neka velika organizacija? Da, naravno, nije neka velika organizacija, ali ja je gledam kao neku organizaciju koja je odskočna daska za neke najjače svetske i evropske organizacije. Tako da ovaj pojas može biti neki deo ostvaranog sna koji je onako prvi stepenik ka kompletnom ostvarenju sna, koja je naravno potpisa neku veliku organizaciju tipa UFC ili nešto tako, i pojas u toj organizaciji, ali dobro, to su želje svakog koji ole uđe u salu. Tako da je ovaj pojas jedan samo stepenik ka tom snu, i onako, ja sam presrećan zbog toga, i onako, to je nešto što ostaje za ceo život, definitivno. Tako da guramo dalje, radimo i težimo ka još većem cilju. A tvoj protivnik je bio neko ko te je pobedio u vašem prethodnom duelu, sada si mu se revanširao. Tako je, to je bio derbi srpske regionalne MMA scene, da. Mi smo radili prvi meč 2011. amaterski, gde on mene pobedio u Vrbasu, pa sam ja njega pobedio 2012. u Vršcu, i onda smo imali to zatiče od nekih 5 godina, ali kao što bi rekli, zatiče pred buru. Eto, moralo je da se desi organizatorima, bilo zanimljivo da nas ponovo spoje, da se konačno vidi ko je tu bolji borac, tako da eto, ja sam odneo pobedu u prvoj rundi RNC-om, gušenjem. Ovo je onako, rutinski sam odradio meč, prezadovoljan sam mečom jer stvarno sve je išlo kao što sam zamislio, tako da eto. U pitanju je naravno Miloš Soldo. Miloš Soldo, tako je, Novog Sada. Ono što je još zanimljivo, tamo je pojas osvojio i Aleksandar Terzić u istoj organizaciji. Svoj meč radio je i Vaso Bakočević, koji je ostvario tu u svom 50. meču. 50. jubilarni meč i najbrži nokaut, da, nokaut za 6 sekundi, da, tako da onako baš je dobro bilo. Jedna stvar se nameće odmah kao pitanje, a to je ta klasa ili ta kategorija 77 kg. Tu je baš konkurencija u Srbiji vrlo nezgodna, a manje više su ti klubski drugi. Jeste. Ima nas dosta tu. Tu je Savo Lazić, tu je Stefan Negucić, tu je Dobro Ilić, Ilke 84, Vaso je 77, sad ranije bio 66-70, Janković je isto 75-77, tako da da u suštini da, konkurencija je jaka samo u našem taboru, a kamoli negde sa strane ili u regionu. Ali to je meni lično i svakom od nas ponaosob dobro, jer imamo dosta različitih sparing partnera i mislim da u regionu ne postoje bolji sparing partneri za tu kategoriju, za 7-7-8-4 u regionu nego kod nas. Eto, tako da, to je nama dobro. Sad, ko će isplivati na vrh, to kako se namesti, eto. A šta bi bilo kada bi se desilo da vas neko upali?
da recimo u nekoj velikoj organizaciji KSV ili tako neko kaže ajde, dvoje pa, Srba. Znaš kako, ne bismo radili verovatno, ja prvi ne bih bio za to jer smo mi zajedno nekih 7 ili 8 godina, znači to je ozbiljan jedan vremenski period i bukvalno smo kao porodica, tako da ne bi baš bilo poželjno da se to desi, a i ako, ukoliko se bude desilo da nam ponudi neko, odbit ćemo se sigurno. To je zanimljiv stav i vrlo ga poštujem. Umeđu vremenu se desilo da je ta porodica iz kluba CDS, Car Dušan Silni, prešla u Ahili. Šta se tu zapravo desilo i kako će to uticati dalje na našu scenu? Pa ovako, mi smo kad se raspala ta MMA Crvena zvezda, mi smo prešli zajedno kolektivno u Car Dušan Silni kod Jovana Manojlovića Kamenog, koje opet, kažem, ja poštujem i zahvalan sam mu na svemu što je uradio za nas. Ali jednostavno vremenom dolazi do razilaženja puteva i eto, mi smo se našli u Ahileju koji je onako, ajde da kažemo, prototip jednog savremenog borilačkog centra, kako bih ja to rekao, i u kome imamo sve moguće uslove za napad na neke evropske ili svjetske organizacije. Jako je bitno i s kim trenirati i ko su sparing partneri su ostali isti, znači mi smo i dalje zajedno svi kao ceo tim, ali jednostavno jedan deo ostaje u Car Dušan Silni MMA timu, jedan je otišao u Ahilej, ja sam među ljudima koji su prešli u Ahilej i smatramo da je Ahilej pravo mesto za dalji napredak. Jednostavno u CDS-u sam osjećao da sam došao do nekog nivoa gde ne mogu preko toga. Možda bih i mogao, ali ja sam stekao takav utisak, tako da mislim da je Hili pravo mesto i promena sredine koja će delovati pozitivno na dalji razvoj karijere. Pre neki dan otvoren je najsavremeniji centar borilačkih veština, upravo Hili, negde na Zvezdari, recimo. Na Zvezdari, da. Bili smo tamo na otvaranju i vrhunski su uslovi. Ono što je dobro za Ahilej, to je što su najbolji borci iz CDS-a prešli ili potpisali ili kako god, i što je to odlična polazna tačka. Tako je, mislim najbolji, mi smo bili okosnica svakog tima u kome smo bili, da li to bila MMA Akademija, da li to bio CDS, tako da u suštini većina nas je prešla u Ahilej i ostali smo onako, još uvijek smo i nadam se da ćemo dalje biti, a i bit ćemo kompletan tim. Tako da, i što je najbitnije, našem timu smo priključili i BJJ Kimuru koju vodi Gile Huni, koja nama neizmjerno znači da kada imate takav jedan BJJ tim u svom klubu s kojima mi radimo, tako da ćemo sigurno na parsernom polju, odnosno na poru BJJ-a, napredovati još kudi kamo, jer je to definitivno segment koji smo mi najmanje radili, odnosno najviše zapostavili, iako se dosta dobro snalazimo u njemu, da. Naravno, Nikola Pavković, glavni trener Sinđelića, koji je onako po meni jedan od najboljih kickbox trenera definitivno u ovoj državi, možda čak i najbolji. Oni također otvaraju filijalu u našem klubu, tako da ćemo sparingovati i trenirati s njima, tako da smo mi onako kompletirani uz našeg Icka Ivana Đorđevića, koji je naš sad glavni trener za MMA i dugogodišnji trener za Rvanje, s kojim smo mi bukvalno 7-8 godina. Mislim da smo kompletirali svaki segment, tako da u suštini, znači, pokriveni smo u svakom segmentu, imamo udaračke tehnike, imamo BJJ, imamo rvanje u našem klubu i sve to spajamo u MMA kao celinu, tako da mislim da je ovo pravo mesto za napredak. Kada sam radio na radio, ovo bi bio trenutak kada pustimo muziku za jednu pauzu, a mi ćemo sada zamoliti naše domaćine da vam donesu neko osveženje. Izvolite. Hvala. Hvala na to. Marko uzeo vodu, ja kao stari alkoholičar uzeo sam limonadu. Lečeni. Vjerovatno i za mene rano da krenemo tako oštro od ranog jutra. Sad ću malo da se vratimo na korene. Dakle, svako je negde krenuo. Većina boraca ima neko predznanje iz neke borilačke veštine, ali ima i onih
poput Vasa, poput još nekih koji su, recimo, igrali futbal. Da, pa imao je dobar taj kick. Da, ti bio. Si krenuo iz... Vaso je desni bek Arsenala iz Tifta. Šalim se, Savo Lazić je desni bek Arsenala iz Tifta, a Vaso je igrao, ne znam, za Risan ili tako nešto. Igrao za Bežaniju. Da, i za Bežaniju i treba da potpiše za Ofku, tako da, da nije mu se posjećao, ipak se okrenuo na našu stranu. Ja sam rano krenuo sa sportom. I to sa borilačkim sportom, ono kao i većina dece, počeo sam sa karateom, ono gledajući filmove Van Damme, Bruce Lee i šta ti ja znam. U kome sam se zadužio neki godinu i po dana. Onako još sam bio mali klinac, neozbiljan, nije to mene ni tako zanimalo, nego je to kvalitetna potrošnja energije, što bi se reklo, da bolje to nego da trčim po ulici. U svakom slučaju, posle godinu i po dana karate, gde sam uzeo taj žuti pojas, sam na nagovor mog komšije, Petra Ilina, koji je bio tad trener za omladinske kategorije u judo klubu Dinamo, koji je onako jedna definitivno prava sportska institucija koja ima u pogonu preko 200 dece, tako da, i mladih talenata. Ja sam prešao kod njih i tu sam zadržao nekih 6 godina. Tako da sam tu stekao neku dobru bazu za dalje MMA. Onda sam posle toga, bio sam onako solidan takmičar, imao sam nekih uspeha na prvenstvu Vojvodine, prvenstvu države, nikad nisam bio vrhunski, ali sam bio onako poprilično dobar, mogao sam da se nosim sa svima, što bi se reklo. Bio sam malo čudno građen, znači odiste previše sam bio visoki i dugačak, uglavnom su svi niski i stameni. Nakon toga sam onako, kao i svako, malo probao odbojku, plivanje, kao i svi, dok nisam našao zadovoljstvo u kickboksu, koji startujem sa 19 godina, 2009. godine, u lokalnom klubu u Pančevu, gde treniram nekih godinu dana, posle godinu dana onako baš napredujem ozbiljno, gde nisam imao s kim da ni da sparingujem više u klubu. I nakon toga sam odradio svoj prvi profesionalni meč, odnosno dobio ponudu profesionalni meč u hali na Combat Challenge-u. Prvom, 2010. 5. decembra 2010. godine, toga se sjećam kao da juče bilo, protiv tada Vojislava Hadnađeva, koji je momka s kojim sam jako dobar prijatelj, momka koji je tad imao možda par mečeva, ne znam, ja sam imao, meni je prvi bio, ja ga nokautirao u trećoj rundi. Tu su igrom slučaja bili tada Rođe i Gagi, koji su bili onako okosnice CDS MMA tima, koji je tad bio sigurno u top 3, top 2, 3 MMA tima u Evropi. I mog trenera Srđana Sekulića tada su pitali da li bih mogao ja da dođem malo u CDS, da probam, da oni imaju sparing partnera. Ja tada nisam znao ništa od drvanja, od džužice i šta ti ja znam, znao sam samo udaranje i tu podlogu što sam imao iz džuda, tu bazu, ajde, ne bih to nazvao bazom, to bih više nazvao osjećajem nekim da se snađeš u datoj situaciji, tako da ja sam došao, bukvalno su brisali patu sa mnom tih prvih godinu dana, ali posle, naravno, kako vreme ide, ja sam onako uporan dosta i onda sam se stabilizovao kao jedan dobar borac, eto. Jedna stvar je vezana i baš nedavno sam slušao ponovo o tome za MMA borce, te neke čudne predrasude da su agresivni, da su divljaci, da su testosteronci, da su neukrotivi. Ko je tvoj motiv bio da se baviš baš tim sportom i da li si ti privatno baš takav? Pa ovako, predrasuda će uvek biti, pogotovo u našem sportu koji je dugo bio tabu tema. Smatram da nisu svi takvi. Ja znam, ja imam svoj klub u Panču u kom trenujem neki 30-ak momaka. I za svakog godinjih, naravno, u svakom žitu ima kukolja da se ogradimo, uvek postoji, u svakom kolektivu uvek postoji neko ko je takav kao što si ti opisao. Ali 99% momaka su normalci, što bih ja rekao, znači normalni momci koji idu u školu, studiraju, rade, imaju porodice, ženu, decu, tako da u suštini to su samo puke predrasude kao što je uvek. Sve je vezano za naš sport, ali mi se borimo, ja se nadam na pravi način da ih pobijemo. Pomenuo si svoj klub, dakle ti se još aktivno baviš sportom, još se boriš, nemaš ni 10 borbi, ako sam dobro, ili 9, 8, 1. A već imaš svoj klub, kako to postižeš, kako uklapaš?
Ja sam svoj klub nasledio od Rođe i Gagija, koji su otvorili filijalu MMA Akademije u Pančevu. Njih dvojica su držali treninge, posle Rođe nije mogao da stiže. Držali smo ih ja i Gagi, da bi na kraju Gagi meni ajde da kažem, poklonio, ostavio ostavio u nasledstvo taj klub. Ja sam neizmjerno zahvalan obojici na tome, jer to je nešto u čemu ja vidim sebe za 50, 20, 30 godina u tom klubu, kao trenera, tako da jednostavno, pa postižem, imam svojih treninga, imam svojih obaveza, ali najbitnije je da radiš ono što voliš. Ja ću taj klub držati, bez obzira da li u njemu bilo 5 ili 105 članova, zato što tu sebe vidim, kao što sam rekao, u nekoj budućnosti, kada prođe sve ovo, jer ne možemo se boriti do veka. To je definitivno tako, svakom dođe kraj, tako će i meni verovatno kad tad. Ali dok god mogu da se borim, ja ću se boriti i dok god vidim sebe u tome. Kad ne budem video sebe, onda ću se povući u salu i biti trener i tako ću nastaviti svoju karijeru. A borit ćeš se 26. aprila na Megdanu, glavni meč? Tako je, main event Megdana 3 protiv Miloša Janičića. Miloš Janičić je jedan nadolazeći talenat, što bi ja rekao, iz Crne Gore. Imao sam pobjeda, 2 poraza. Momak koji je poprilično fizički snažan, brz, jak, znači onako momak koji je na jednom vrhunskom kondicionalnom nivou. Ali opet ja mislim da sam ja onako, ajde da kažem, dosta dugo u ovome, puno duže nego on, i da sam nekako druga liga. Da sam ja tipa premier liga, on je prva ispod, tako da mislim da se još nije sudario sa protivnikom poput mene i smatram da će mogu biti pravi test, a boga mi je ozbiljan problem. Kada smo već kod Megdana, mislim da ovakav kart koji će biti zanimljivo u četvrtak 26. aprila do sada nije viđen u Srbiji. Tako je, ovaj kart stvarno grmi. Dolaze Rusi, dolazi Kasan Kalijev koji radi sa našim Nikolom Glesvokerom Todorovićem, to će biti, taj meč će da puca. Ilke moj isto ima Rusa, Vaso i Živko Stojmeno imaju svoju pozadinu i svoju priču. I taj meč će privući enormno mnogo publike. Derbi među mene i Janičića je onako jedan baš tvrd meč, tvrd. Koji će bukvalno odlučiti ko je najbolji u regionu, ajde da kažem tako, ne znam, mogu da lupim tako. Ima dosta mečeva dobrih, Janković radi sa Milakovićem. Nemanja Milošević radi sa Peruancem, znači puno dobrih mečeva i puno inostranih boraca, što je jako bitno za jedan domaći kart. Jako se nalazim u kazinu Fair Play, ideja nije da promovišemo kockanje, oni su moji domaćini, ali mi ćemo ipak odigrati jednu igru. Marko, veruješ ti u sreću? Pa verujem, kako ne bih verovao, u svemu u životu je potrebna sreća. Tako i u borilačkom sportu, ono što ja volim da kažem je da taj borilački mentalni sklop ili imaš ili nemaš. Sve možda dogradiš, snagu, tehniku, brzinu, ali taj nekako borilački instinkt i borilački impuls ili imaš ili nemaš, ali u svakom slučaju ti je uvijek potrebno malo sreće u životu ili u sportu, tako da ajde da okušamo sreću. Sad ću vidimo da li će Marija biti srećne ruke tebi ili tebi. Ja sam malo hrabriji momak pa ću odmah ići all in, da čekam šta će biti. Da vidimo koji je tvoj broj. Idemo sve na 11, to je moj broj. Evo ovako, uvijek sam hteo da budem centarfor školskog tima, pa je broj 9. Iako sam uvijek igrao desnog beka, 29, molim ti Maru, na 29, to je datum rođenja i datum rođenja moje čerke, broj 17. Pa da vidimo koja je srećna ruka. Koliko sam blizu bio. Ovo fake igranje roleta je moglo mi nanesti sreću. Marija, hvala ti. Hvala. Vi ako volite da igrate rulet, dođete u kazino Fair Play.
mi smo ovim naš intervju završili. Marko, još jednom hvala ti na gostovanju. Hvala ti što si bio prvi koji je gostovao u ovoj novoj varijanti emisije U Klinču. Hvala vama i hvala vam što mi je omogućili da osvojim imaginarni novac koji nisam osvojio, ali nadam da se sledi. Ali bio si hrabar. Da, bio sam hrabar, da. Dakle, ovo je bila prva emisija, bit će ih još. Plan je da bude makar jednom nedeljno, možda i više. Pratite nas na YouTube kanalu U Klinču, naravno Instagram i Facebook.